konzola ili PC, nije bitno, igre je obezbedio Games. Pozdrav sekiraši! Evo ga napokon gameplay te igre, neočekivane igre. Ukratko, pričao sam u prethodnom gameplayu, rekao sam ko pogodi koju ću igru da igram, dobije Noctua privezak. Za sad taj Noctua privezak ostaje ovdje, do neke sljedeće igre dok ne pogodite šta je. Imam još jedan aqua tuning privezak koji ću dodati ovome, pa ćemo napraviti takav mali giveaway. Pogađite svaki put igru koju ću da igram. Ova igra je došla krajnje neočekivano kod mene i to ja mogu da kažem onako, a da budem malo onako nekulturan, dule mi uvalio. Dušane, šta misliš, brate, da krenem da igram, ono, znači treba mi nešto, ne znam šta da igram, ono, nemam neku ideju, čekam onaj No Man's Sky, to bi igrao kad izađe sada, imaš ti neki predlog, nešto ko... Citiram Duleta, matori, imam savršenu igru, znam da si ti ogroman ljubitelj, šaljem ti kod, aktiviraj, ali mora da mi obećaš ono da će da snimiš. Znači mora mi obećaš da će to da snimiš, brate, igra je ono kidačka, nećeš prekinuti nikad da igraš, znači jednostavno takvu igru nisi igrao. Znači nisi igrao i oduševićeš se kao znam da ti voli ja. Ono, znaš, kao googlaj, brate, šta možda bude, šta je novo izašlo, da li izašla nova Amnezija, nova Penumbra, šta je, znaš, u pitanju cimam se ja tu, ništa mi ne govori. Šalje mi kroz par dana, na mail mi šalje kod, kao matori, poprobaj igru, snimi, pokidaj, kao oduševićeš se. Ja, ono, bio na moru tada kad mi stiglo. Ja, brate, sada ne mogu na Steam da se logujem tamo, mamo tamo rekao, jebate, čekaj, stigam Gajevi, probam. Dođem ja Gajevi, setim se kad sam stigao, kao, brate, da, ko dalje da aktiviram? Aktiviram ja, imam se, ne moram. Pazite, ja, ono, aj, mislim, volim, ooo, stavajući slučke i mogu da čujem, mislim, ajmo, ja u levi ugao, ukratko, ovdje možda ne vidite šta je. Ali sad ćete da vidite. Lego Star Wars. Znači ja je Lego kocke, da to mi sam odrastao, cool, može, znači ja je Lego. Ja koji imam 30 godina, cool, Lego. Ali bio, ono kao, Lego Star Wars. Znači ja ne pratim filmove Star Wars, prošlizu još manje, mislim, znam Star Wars šta je i ono kao, svi oko mene to hype-u, ja zaista ne pratim. Kogo to glupo zvuče, ono, nisam neki ljubitelj. Više volim da kažem epsku fantastiku, barem tako, ovo mi je totalno ono, drugo su protost, ali Lego Star Wars. I sad naravno kada, ono, kako se kaže, pojedete, morate naravno i da odvedete to što treba. Ovo me zvao, smijao mi se pola sata, rekao mi snimi obavezno, ne bude si lud i... Ajmo, brati, Lego Star Wars, za bolje nisam. Šta kaže? Confirm save, koji save, joj koliko će ovo da bude, znači već zamišljam sebe, znači. Ne govorim šta ako mi se dopadne, znači, šta ako se i mama dopadne, ako bude dobro igrao. Čekamo pačemo ovo. Krenuo sam da smanjam moje slušalice Strix 2.0, imam problem s tome mi me zatvore skroz, i onda se derem kao manijak, i onda u kućenje, onda kao dolazi kao tiše malo, znači oko je sati, kao, aj, ja se izvinjam. Ovo je vratno nemože se prekine. A šta? Skip U. Brate, U je skip. Sad ortak ovaj moj s kojim smo radili mod, onaj, tu će mi iskočiti slika. Supreme Grid, on je fanatik za Star Wars, on sad gleda ovo i svozono kupit će Star Wars, Lego Star Wars da igra. Znači, ja. Ili će mi tražiti, ko daj brate da igram. Znači, stavili su mu glas kao nekog rastamana, dajte, palo mi samo dredovi sa strane. Imo tu biti magabiotin.
We've got to be able to get some kind of a reading on that. Vidi ga ovaj video. Ako mačeg je to ovu? Well, how could they be jamming us if they don't know... If we're coming. Break off the attack. The shield is still up. It's a trap! Šta se ovo dežava, šta je ovo? Ko pokušam da ispratim, ali ovo... Evo ga Eriku, evo Erik, znam super da radim. Evo ksi. Kako su ovo cvike, znam se reći, šta je ovo? Brate, ko je pravio igru, ono? Šta je ovo? Može ovo multiplayer? Što ne puca na njih, što radiš, što se deša? Opa! A ne pomena se mišljam, šta? Pres H, brate! Opa, bre! Gde skačem? Ne, sve promenio sam, sve smenjam karaktera. Na to skačem. Idemo ovamo! Dobre! Šta je? K! Kako su kole, šta je ovdje? Opa! Au, bajo! Prijatelj, ove komande, ono, ko može da igra ovako? Ovo je dra kamena. A ja, dan! Nije puca njega. Šta je? Brate, ove komade, ove... Šta? A skok mi ne... Skok mi je... Čekaj, treba promeniti možda na ove jače puca, šta? Ne? Opa! Šta je ovo? Aha! Šta? To se treba spustiti, šta? A, treba drugu stranu, okej, kako. Jel' da? Vrati! Kada idemo, šta se dešava? Znači, ovo kao treba deca da igraju. Dobro. Koga sam uzem sad? Čebaba! Uzeli smo novo Elksa, to bre, šta radimo s njim? Šta je on? Tak. Boba! Šta ubili su mi? Ne, šta levelo je? Šta ne, kapiram, šta se dešava? Dobro. Šta radi ovaj? Zaboravio sam našto se pucao. Ne, gdje će tamo? Na J, da. Ne puti se na J. Šta radimo?
Kako da idemo gore? Ne, šta radiš ti? Okej, okay, ovdje se popne gore. Dođemo ovdje. Aha, jasno, dobro. Sve ništa nije jasno, dobro. Dobro, čekam načić. A ova riba mi treba sada. Ovo kombinacije, već. Dobro. A sad čekaj. Kako penjamo ovo gore, već? Pucaj, bre. Aha, pucaj, dobro. Daj mi ribu, bre. Ko je ovo ludilo, bre? Samo su komade malo bolje, bre, sada. Dobre. Vamo dalje. Da šta sad ovo? A, verovatno ja pucam u ovoj vamo. Ove komode, ovo ne može. Jedan banan u ruci. Dobre. Pokidao sam ih. Okej. Sad ćemo da uzmemo ovog malog. Da odemo dole. Radimo ovdje. Te mi više ovih šta. Kako da ih pozovem? Vratno moram da se vratim posle ovdje. Evo ih. Braćo, sestre.
počiče, počiče, počiče. Pogore, gaže, gaže, gaže. Hajmo. Hajmo. Evo, pozdrav da smo gušter. Ovo su kao rakete koje imaju cveće na sebi, koliko sam skapirao. Ili su drva. Ako vemo. Znači, evo, pazite ovako. Sada... Da Kea moja sad dođe. Ili Jana. Ili neko od ortaka. Pre bi uključio Pornić da ide, razumeš, na ekranu, nego ovu igricu. Tom se govori, ono. Ovdje mi treba ova riba. Ne. Ajde, čekaj da prdi. Čekaj, aha, idemo gore, bre. Šta će mi znači te nočiće, ne? Neki boosteri kao. Artu Ditu, imamo sad i njega. Brate, zamisli se kad budemo uvukli celu bandu. Jer što je komode se, pa ne, ovo ne može. Gde te da pucim sve? Ajde, zdravo. Što nisu došli vam, znači šta? Aha, okej. Da li mi, da, ti mostić, aj, beži. Really? Aha, tu mi treba Artu Ditu. Šta? Neko priča ono kao Aleksandre. U 30. godinama provedit ćeš vreme iz Lego kockice. Samo na ekranu. Šta buncaš ti? Nema šanse.
Šta je ovaj napravio? Koji treba? Ne. Ne. Opa, ćemo se da pucamo. Ajmo, braćo. Motherfucker. Surprise, motherfucker. French fries, motherfucker. You must be competitive. Ah, yeah, Nima. Da, ja to ne dobacim tamo. Padam u tome što sad ako pređem, cijenim da će ovdje da mi umre odmah. Vozilo. Posle nema. Ovo me fazno ne vidi, ja sam ga izrokao. Ajde sad i ti. Samo sebe achievementirat, evo. Koliko sam dobar, znači... Znači, ne znam koliko je ova igra. Da li ima tipa sigra nešto brda ili ono... Jadan. Neću još izlazim, već. Što bi još izlazim, ne razumem. Sad već hoću. Ja samo se komadim na miša, to je bilo strava. Što je ovo? Bata pak. Aaaa, te mi joj šešim. Skapirao.
napravimo kao šešir da bi ovi kao skenira s tim šeširom. Jasno, ajmo. Da skenira šešir. Jeste se. Surprise. Jadni. Everything that has transpired has done so according to my design. You, like your father, are now mine. Underestimate the power of the dark side. Good. Use your aggressive feelings, boy. I will not fight you, Father. Joso will not be turned. You will be destroyed. Da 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 da. Pa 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 pa. Use the force. Toxic. Šta je s ovim idejama? Šta je ovo? Ovo je ovo. Ovo je ovo smišljao, ko je... Ono... Svaka im čast. Ano, svaka im čast. Redko ko može da bude oliko na nenormalno. A ovo je za čalet, a? Side of
malo komplikovanije taktike nego u ovom raidu imam je. Udri ga bre. Nemam helta više, George. Ajde već sam. Ups. A kao ko će, ko ima jače moći, da pritiskam ili ne, nemam pa. Pa dobre. Čim sam pravi, treba pritiskam. Jo. Ćao bre, sad ću cover od. Krajnje zanimljivije. Dušo, ne hvala ti, ali od sad ću sam da biram igre. I sljedeće što bih htio da igram, a nisam pisao o tome, to je i No Man's Sky. Izgleda mnogo zanimljivo, to bih htio da probam. Pa ću vidjeti da pribavim tu igru uskoro i da probam dok ne izađe WoW. Kad izađe WoW, onda ćemo pegati WoW. Ajde, zdravo, kako sam, hvala što ste družili ponovo. Obori bre, Lego, Star Wars, te, ne može ovo. Zdravo, ćao. Ostavim ti još. Ovaj video je uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB.